svim prošlim epizodama kada idemo kod dede, pisali ste mi milion komentara da odemo kod dede i proverimo šta se to nalazi na tavanu. Publika naša želi da zna šta se nalazi na tavanu. Vidite na tavan. Skupili smo dovoljan broj lajkova i napokon večeras idemo da saznamo istinu. Zbog čega deda ne želi ni pod razlog da nas pusti da proverimo tavan, saznaćemo u ovoj epizodi. Iko, to je to. Šta je to? To je izgleda ovo naš posljednji klip. Dobrodošli ljudi u još jednu epizodu sa dedom. Večeras, kao što sam obećao, ako dođemo do 10.000 lajkova, ićemo da proverimo šta se nalazi kod dede na tavanu. Kako sam video, baš i on i ne želi da mi idemo na tavan, tako da nemam pojma, vidjet ćemo kakva će situacija biti. Ono što ću da vam kažem, ljudi, prpa majice, uskoro u prodaji, zapratite Instagram stranicu x.donjacrta.merch, tamo ćete da vidite sve informacije uskoro o prpa majicama. Tako da idemo da vidimo šta deda radi, da li je ovdje uopšte on kući, pošto nismo mu se najavili, da tako? Nismo, da. Ne znam, verovatno je tu čim gore svetla. Meni uvijek zezvuto, brate, nekad kad dolazi, razumeš, ne znam da smo se najavili, da li nismo, razumeš, da li nas očekuje ili ne, brate, kakva će njegova reakcija biti, da li je čovjek, znaš, da li uopšte hoće da snima. Može se uplaši, da. Evo ga tu. Gde? Evo ga tamo, pogledaj. Radi nešto. Nešto radi, ajde. Sjeća nešto, šta radi? Nešto sjeća, ne znam. Taman ja. Večer upravi. Izvolite. Ajde. Dobro veče. Dobro veče. Evo. Dobro došli. Ja vas očekujem. Kako nas očekujete? Pa nismo se ni najavili da ćemo doći. Kako se niste najavili? Pa nismo rekli da ćemo doći. He? Pa nismo rekli da ćemo doći. Nismo se čuli od... Javili ste da ćete doći. Evo ja pripremam malo nešto za meze, malo domaće, malo da vidite kako, od čega. I pripremate večeru sebi, jel? Pa ja pripremam večeru i za vas i za mene. Za nas? I za nas. Je. Pa kako ste znali da dolazimo? Jeste mi rekli prošli put? Pa rekli smo možda da ćemo doći, ali nismo rekli da... A pa ja doći. Imam osjećaj da ćete doći, ja sam zato i počeo da radim. A vi ste čuli naš auto kad smo mi došli ovdje, jel? Vidio sam ga kroz prozor. I tako ste brzo nasekli sve ovo? A seckam ja to, oto sam ranije da seckam, ali kad sam vidio da ste stigli, tamo ne, još malo i završavamo. Aha, malo pa domaće, sve domaće. To ste vi pravili? To sam ja pravio. Evo, ima domaći sir, ima domaća salama, ima domaća kobasica. Polako s tim nožem, samo polako s tim nožem. Ili oštar taj nož? A vidiš kako seče, ne? Pa vidim, Boga mi, dobro ste nasekli. A? Dobro ste nasekli. Pa ne znam ja to. Ne. Pa Boga mi, mislim da znate, veoma jako dobro znate s nožem, da sečete, da napravite, to je kobasica. A, sigurno. Zato sam i učio. Učili ste to kako se seče? Da. Pa dobro, lepo. Zvod? Da sednemo, smemo ja. Evo, zatvori ta vrata, čovjek. Malo da sednemo, došli smo da vidimo, pitamo kako ste. Evo, izvolite sesti, možete da sednete. Evo, da. Ima tu i stolica, ima tu sve. Samo da sednete i da... Sedite vi slobodno. Popričamo, jel? Da popričamo, čemu da popričamo? Pa... Kako znaš da će čovjek da priča? Uvijek neka tema ima da se priča. Aha, tako mislite, pa da, jeste, uvijek ima nešto da popričamo ako treba da se priča. Kako uvijek nekako, brate, to je tenziju. A ja, to je malo pripremam, kažem, doći će mi dragi gosti. Aha. Moji posjeti. Bili su još neki gosti, su me zemljali. Ma bili su prije, otišli su malo. Jel? Da. Pa gdje su otišli? Otišli kući. Kućama, a? Znači imate i vi prijatelje, jel? Šta imam? Imate i vi drage prijatelje s kojima se družite. Pa nego šta? Kakav bi ja bio čovjek, a da nemam prijatelje? Pa jest to pravo. Mi treba da vas pitamo nešto, pa ako biste seli ovdje s nama... Nema čisto da. Evo, sad ću ja odmah... Bratom, kako on radi, ono sa nožem, brate, meni je to i svidjelo. Ma nijasno kako, šljap, kako on znao štanak, da brate, meni, meni to ne znam, Boga. Ali kamu smo se nismo mi poludali, nismo. Pa smo mu se najavili? A ja se ne sjećam da smo se najavili. Ja sam ubeđena da se nismo najavili. Ostalo mi je da smo sve rekli da ćemo doći. Ok, rekli smo da ćemo doći, ali nismo rekli kad ćemo doći. Pa da, nismo. Ja ću ovo ovako postaviti, pa usput, kak pričamo, možete i da zamezite. Ili hoćete kasnije, nije bitno. Pa, probat ćemo, ovo fino izgleda, ne znam. Ne, ovo izgleda... da je dobro, ako nije dobro, ne morate jesti.
Evo ga, stiže i sir. Ovo je dobro, baš. Od kozice. Ovo je baš dobro, probaj. I viljuške. A, i viljuške, daj. Da. Sa prstima jedan, boh te mazu. Samo polako. Jeste probali vi ove kobasice već? Šta se nego probali? Jeste, a? Lepo izgledaju. Pa lepo ste vi ovo nama isekli, da. Da. Sigurno. Pripremio sam ja to. Slaninica, jel? Pa to je kao slaninica. A od čega ovo sve? Od čega je? Da. A ne mogu da vam otkrijem te tajne. Što? To ne mogu da vam otkrijem. Ovo je slaninica. Ovo je slaninica. A ovo je... Šta? Od nečega napravljeno. Ne mogu da vam otkrijem tajne. A što ne možete da vam otkrijete? Pa gledajte od čega je samo... Ne mogu! Kako da vam otkrijem? Evo. Evo. Ako nije dobro, nemojte jesti. Nije jako dobro. Je dobro? Jako dobro. Onda jedete. Onda se lijepo poslužite. Da, ne znam šta jedem, to je problem ono. Pa evo kobasicu jedeš. Pa ko da je bitno šta jedeš ako je pa ukusno? Pa vidiš šta jedeš. Jes da. E sad, od čega je to, ovo je već nešto drugo. Dobro, vi imate bitno svoje... Bitno da nije od čoveka. Ja imam svoje tajne, ne mogu da vam otkrijem. Teres, došli smo ovdje danas da vas pitamo, da idemo kako se zove, pošto publika naša želi da zna šta se nalazi na tavanu kod vas. I da odemo, da vidimo tavan, jes nema? Idete na tavan? Da. Što ćete vi na mom tavanu? Pa ne, kao došli smo ono da snimamo, kao ono... A vi da snimate na mom tavanu? Pa da, što? Kao, i problem kao? Šta imate da snimate tamo? Nemam tamo ništa. Pa ne znam, čisto da vidimo šta se nalazi tamo, otko znam. Nemam što, ja ne mogu da vam dozvolite. Ne možete nam dozvolite? Ne mogu nikako da vam dozvolite. Pa... Mislimo, dobro, ok, vaša kuća, normalno nećemo da zabadamo nos tamo gdje nije mjesto, tako? A Bogu, sigurno. Da, pa da, pravo ste. Ne možem, ne možem. Ne dozvoljavam da idete. Ne, jel? Ne. Dobro. Možete sve da poslužite se, da pogledate po kući malo ovo, ali na tavan ne može. Pa dobro, kako god vi kažete da se... Pa da krijete nešto gore, ne znam šta. Mene je sad onako, iskreno, sad nema... Ne krijem ja ništa. Ne možete ići na tavan i gotovo. Dobro, dobro, nećemo ići onda. Zamezit ćemo i to je to. Sigurno. Hvala vam. Evo, sad vam se vi poslužite. Evo, tu je lepo, sir, evo, hleb, evo. Evo i ja ću malo s vama da ne kažete da sam vam nešto dao, a da ni, ja ne jedem. Jeste, da. Evo, probaj. Jeste, jako ste ovo fino začinili sve to tako. Aha, dobro. Ali nešto, ja moram do WC-a da idem. I ti isto. Da. Šta moram? Do WC-a, jesi nemo dodati. Može ko, zašto da ne? Dobro. Izvolite. Mi idemo do WC-a, kako zove, brzo se vraćamo, samo da... Dobro, dobro. Da odradim WC, mislim, ništa. Prijatno, mislim. Ne. Ja, kobasica vam je prva liga, stvarno. A, pa. Nema šta. A da odemo krišom. Mene sad baš zanima šta se nalazi na tavanu. Pa daj mene. I mene isto. Pa šta, zadržali smo se u WC-u malo. Pa daj, pustiš kao vodu. Pa da. Ajde, pa šta, peremo ruke, 5 minuta, jesti normalno. Pa ne znam, nešto otko znam, ajde. O Bože, poplovu ćemo napraviti čovjek. Nećemo, ide normalno, voda da... Pa ne mogu dobra, da se ne čuži što. I onda pošuri. Brzo. Ajde, brzo. Evo ga, ljudi, tavan. Tavan. Oko nas smo došli do 10.000 lajkova, tako da ljudi, hvala vam na tome, tu su vedevine. Šta ako se gleda naljuti jako, ako nas uvati? Pa ne znam, ti gledaj tu, bit ćeš dole vati, ja odo sam ukoli da vidim šta se nalazi. Opet preduzme mere. Zato što on rekao kako se da ne možemo da idemo. Da.
propadne ovdje. A? Jel dolazi? Ne, jel? Šta ovdje može da bude, brate? Nema tu ništa, brate. A dobro, stvarno nema ništa. Tu su neke stare. Stare časopisi. Šta je tu? Nisam išao na tavan. Ne, nije neko otišao gore. Na tavan? Ako je otišao, neka ostane gore. To ne. Tulanić i ja lepo merdevine. I on neka stoji. Ako je gore, neka ostane. Da si zezan. Eto. Eto, merde mi ne stavim. I sad idem. Idem dole. Sam ljudi gore, ali ja samo ne razumijem zašto nije dozvolio da dođe gore na tavan kad ukolo ono nema ništa, brate. Pitiću! Hoćeš da padne to na mene, budalo jedna. Brate, ja ne znam šta je to, ladno je lik sklonio medevine, brate. Pa sklonio je medevine i znaš šta je rekao? Šta? Rekao je, e pa možda je neko i otišao gore, ako je otišao, neko ostane. Klonio sam ovo, ne mogu da verujem, brate, mili. Šta da radimo sada? Ja ću ti dodati merdevine. A možda mi tu daš merdevine? Da. Jel nema ništa gore? Šta da je? Jel nema ništa gore? Pa nema. Ja sam gledao, brate, mili. Čekaj da pogledam još jednom. Čekaj. Šta je to? Jelena, daj mi merdevine odmah. Odmah mi daj merdevine, bre. Odmah mi daj merdevine. Pa daj mi merdevine, bre, nešto. Ono je kao da je neko nečije telo tamo, brate. Jelena, nečije telo, dede je nekog ubio ladno. Pa daj, bre, požuri, bre, usro sam se. Ajde. Ajde, daj mi merdevine, stavi, bre, ovde. Piši. Rekao da ne smije niko da ide na kavanu. Pa onda sam se sakrila ovdje. Ne pobježi? Nema nikome. Ne pobježi? Sad smo natrljali. Ne ide niko na kavanu. Sad ćemo mi da provjerimo, da vidimo ko ima gore, da li ima neko. Znači ja da namestim ove merdevine. Ajoj ne. Ako ću samo... Joj, ide koj. Želim da dođu u merdevine. Ovo se pere gore. Ojoj. Svjetla? Alo, ima li koga tu? Znači, ipak čija da donesem svjetlo? Da ja provjerim tačno da li ko ima ili nema. Ajoj ne. Samo polako. Ajoj ne. Polako, bide, ti ne sedneš.
Aj, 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 aj. Oj. A ćemo mi provjeriti. Odlazi Dora. A ću ja da neki svjetlo. Tebi ga. Jelena. Brzo si. Brzo si iđi. Siđi. Da. Evo, evo, silazim, silazim. Gde tu će volat, gledaj ovo tamo. Tamo, brate, Biki. Tilo nečije. Evo kad ulazi, ali... Da ću dođu se, miže su. Tu je, tu je, tu je, tu je. Sakri se tu, sakri se tu. Šta znači ljubav? Ne znam to. Šta kaže? Šta je rekao? Ne znam to, šta je tebe. Nema tu nikoga. Ljudi, kao što vidite, ovo je pukovno bilo sve za dlako. Ja sam sad odpao, čini, ja ne znam više ni šta je ovo ljudi. Medvini su ono gore je tijelo čovjeka. Bože, sačuvaj. A da on ne prije kupasica od ljudi. Zato što je rekao da neće da nam kaže, a? Misliš da smo jeli kupasica od čovjeka? Pa valjda nismo, ne znam. Ako me vata sad prpa. Ako je gore stvarno tijelo od čovjeka, a on nije hteo da nam dozvoli da odemo na tavan i još nam nije rekao od čega je, od čega su sve te kobasice, šta ti misliš onda? Brate, 100%. A? 100%, moramo da prijavimo policiji. A šta ako nije? Pa nemam pojma, hoćeš da idemo? Hoću da idemo. A šta ćemo mu sad reći kad budemo sišli? Pa već jedno smo bili. Pa video me da stavljam merdevine. Hoćeš da mu kažemo da nismo bili? Kako pa kao, misliš? Probala si da kao si kao... Ja probala. Pa mislim, video je, video ti je. Ti si me nagovorio. Kako sam se okrepio tu? Kako su mi ruke prekleo? Ljudi, ako ovo nije najezivija epizoda do sad, brate, ja ne znam šta je, brate. Jeste vi vidjeli, ono, bacite like, bacite subscribe, obavezno, brate. A sad idemo da vidimo da li će ovo biti posljednji klip ikada. I obavezno, ljudi. Prpa majice, uskoro dobro. Moramo mu reći, brate. Pa reći ćemo da smo pokušali, ali da nismo otišli. E, deda. E, tu ste bili. Evo, pa mi smo se malo samo zadržali u WC-u, to jest ja sam se zadržao u WC-u. Još čekam, ja ne znam kojem, gdje su otišli kad tako dugo nema. Jel da? Da. Dobro. Mi bi htjeli da idemo. Vi bi htjeli da ide? Da. Da ide. Pa jeste, jeste zaključali puno vrat? Nisam zaključao. Niste, jel? Ne. Pa što ne sednete još? Pa, zato što nam, ono... Šta, imate neka posla? Pa ne, nego hteli smo da, ono, snimili smo vas, to je to, hvala vam. Dobro, ako vi tako ste naumili, možete da idete. Nemam ništa protiv. Tako da, mislim, mi bi sad išli, mi se izvinjavamo ako smo nešto, ovaj... Dobro. Jasno. A tebe sam vidio tamo, šta si radila kod merdevine? Ništa. A? Ništa nisam. Nisam uveravala kakve su merdevine, a? Pa meni treba jedne merdevine kući, pa rekao, jeste vi to kupili da. Merdevine? A, trebajte merdevine, da? Da, zapravo, merdevine su provjerenali skoro. Šta je merdevine odneti, onda treba da naručiš, ja napravim merdevine. Možda, vi možete da napravite merdevine, jel? Kako, ne bi znao. Eto, da, ovo su bile ekstra merdevine, stvarno. Mislim, ona je provjerala, ja ne znam, evo, ja sam to prvi put saznam, ja sam bio dobro u WC-u. Ti si išla da proveriš. Ja samo da proverim kakve su merdevine, da. Jel, odgovaraju? Odlično, jel da? Da, odgovaraju, da, super. Dobro, hvala vam puno. Pa... A što uvek kažete da su otvorena vrata?
ajte vi malo da sednete, da mi porazgovaramo, pa ću vas onda pustiti. Pa što ako ja sad uzem i razvalim ova vrata? Onda ću ja da vas prijavim milicije, neko su trafili. Ne, šalim se. Dobre, ja se. Šalim se, sešćemo. A onda izvolite da sednete. Da mi malo popričamo. Ne samo, hoćete odmah da pobegnete. A samo što ste došli. Da, upravo ste. E, kažeš? Upravo ste. Pa, sigurno da sam upravo to. Ali ja slabo čujem, znaš. Moraš malo glasnije da pričaš. Aha, dobro. A dobro, ja sam stariji. Mislim da je to čak i dobro za nas. Ja sam stariji čovjek, pa ja ne čujem dobro, znaš, ne čujem. Da, upravo ste. Ni ne vidite možda dobro. Pa, nosim naočare za vid. Onda znači, jako bi iskinuo, onda slabo vidim. Da, a hoćete mi reći, od čega je ovo na kraju? To ne mogu da vam kažem od čega je. Samo izvolite da se poslužite. Neka, nama je stvarno dosta bilo. Mislim, nama je ovo, kako se zove, ekstra, ono, samo što... Samo, najopinje. mi smo jeli, mi nismo gladni, da. Znači, stvarno, ekstra je sve to, ali mene malo zabrinjava odakle ovo meso i sve to. Da. Da vi niste bili slučajno na tavanu? Ne, mi nismo bili, ja sam bukvalno bio svo vreme u WC-u, brate, jel tako? To ste ovako prljave ruke. Nisu prljave ruke. Kako nisu? Pa zato što sam u WC-u je bilo prljavo, pa sam nešto razlazao ruku. Kako u WC-u? Kako u WC-u? Ja sam da opera, pustite mi ruku. Molim vas. Pustite mi ruku, nisam bio na tavanu. Nisam. Jel možemo sad da idemo? Molim vas, samo da idemo, sada s mene je stvarno dosta sad bilo, brate. Ne možete da idete dok vam ja nešto ne pokažem. Šta da vi pokažete, meni je dosta, gospodin, ostavite me tako zvonko, zašto? Ajde sa mnom pa da vidite. Ajde, odmah. Ljudi, ja sam se presekao sad. A gdje da idemo, zašto? Ajde sa mnom. Ne, mi hoćemo kući da idemo, nećemo nigdje da idemo. Moram da vam nešto pokažem. Nećemo da idemo na tavan, niti bilo što, ja nisam ni bio na tavan. Nema tu, neću. Pa možete, molim vas da vam otvorim. Neću da vam otključam, idete da vidite ono što ja imam, da vam pokažem. Hajde. Odmah. Što pomozi, ja nemoj, zašto? Zašto smo ovo radili? Zašto smo ovo radili, Jelena? Bukvalno, on znam, gledaj kako su mi prljave ruke, gledaj kako sam se ugrebao i sve to. On je bukvalno svoj čovječ. A znaš šta? Šta hoćete? Zašto ovo je tavan ovdje otvoren? Ja zaboravio da. Nego je zatvorio, šta je? Pa ne znam, i nismo ni bili gore, ja ne znam, mislim, zbog čega? Išto sam ja da provjeravam, sam ne znam da li sam ga ja zatvorio ili nisam. A šta ste provjeravali gore, šta ima gore, jeste rekli da nema ništa gore na tavanu? Išto sam da provjerim da nije neko gore na tavanu. Ajde o vama da vam pokažem. Ja sam rekao da ja nisam išao na tavan. Što tražite, tačno? Tražim nešto da vam pokažem. E sad ne mogu da se sjetim gdje sam ga stavio. Šta gdje ste stavili? A mislim da je nama dosta, ne treba vi nama ništa da pokažete. Ma to moram da vam pokažem. Šta to ću tražiti? Crna kesa. Crna kesa. Ona je bila crna kesa, ja? Da, ona je bila crna kesa. Šta hoćete sa time? Morate da mi pomognete nešto da ja to odradim. Nemojte, molim vas, nemoj gospod. Beži tu. A šta hoćete, ne razumeš, šta hoćete sa tim kesama? A nešta mora da vam... Šta da nam objasnim? Pa sam mi zaključao. Nisam zaključao, otvorite slobodno vrate. Vrata su se sama zatvorila. Vrata su se sama zatvorila. Jeli? Da. Sama se vrata zatvorila. Vidiš... Šta hoćete s tim kesama? To mi treba. Za šta? Pa vidjet ću. Ne, nemojte, mi stvarno nismo hteli da... Mislim, nismo ni bili, ne. Nismo bili na tavanu, je li tako, Jelena? Ne, nismo bili, ne... Rekli ste da ne želimo da idemo... Ne znamo zašto je otvoreno, mogu da vam zatvori tavan ako hoćete.
Ja sam bio dole, ona je provjeravala merdevine i to je to. Da. Nemojte vi zatvoriti, ja ću vam zatvoriti. A ako već tvrdite da niste bili na tauru, da, onda možete ovako da idete. Da idemo? Da. Hvala vam, možda nam otvorite, jel? Otvorit ćete. Sad ću ja da otključam. Ah. Ajde. Ajde, dole. Moće nas da ste potekli. Vidimo mi. Evo, dolazim. Dobro, čekam vas ja odmah. Miko, to je to. Šta je to? To izgleda ovo naš posljednji klip. Teta, kakav posljednji klip? Izlazim napolje. Pa, šta da radim sada? Izlazimo napolje, kreni napolje. Odlučao, ja mislim. Pa to noć je nazva strpa, bukvalno tako. Tijelo je bilo u crnoj kesi. Sad si mu dozvolio da se iđe dole, sam možemo pripremiti tamo nešto da nas... A idi ti, vidi šta hoće čekati. Sada vidim. Da. Sram te bilo. Okej, okay, idem ja sam sram. Sram te bilo. Jeste tu? Šta čekate, silaz? Ovo je najveća prpa ikada. Pa ne može, pa ne može. Ovo je prpa, a? Strašno. Pripremajte kese za nas. Mi smo gotovi sada. Ovo je možda naš posljednji klip sada. Evo, silazimo. A šta hoćete s tom kesom? Izvolite. Možete da idete. A šta hoćete s tom kesom? Jeste tražili da idete. Jesmo. Možete se vi pomeriti. Molim? Da se pomeri. Da se pomeri? Da. Evo. Mislim, ja bi se pozdravio lijepo sa vama. Evo. Hoćete da se pozdravi? Pa mislim, hvala vam ono za klip i sve. Hvala mi je kese za smeće. Dobro. Za smeće. Pa znam da je za smeće. Šta se bojite? Da. Znači... Jel hoćete da vam pomognemo s tim kesama? Šta hoćete s tim? Ajde da mi pomognete. Šta tačno? Nemojte, molim vas. A ovo smeće da stavimo u kesu. Aha, to smeće, aha. Da. Uzmite tu korpu. Korpu dole i to drugu. Lepo još otvrte i to sastiti. Tako. Hvala lijepo što ste mi pomogli. Prevratili smo sve, nemojte molim vas. Mi se izvinjavamo ako smo odradili nešto što nije trebalo ili bilo što, nemojte misliti da smo bili... Ne znam ja, sad vidit ću, razmislit ću ja sutra da vidim ono. Da, večeras mi se ne ide nikada. Nije tavan. Dobro, mi jeste otvorili. Ajde onda da lepo se mi pozdravimo. Da se pozdravimo? Pa dobro da, hvala Bogu. Pa sigurno. Hvala vam se. Daj, prpa, a? Prpa? Pa malo iskreno. Ma je? Da. Nemojte. Budite, vidite. Prpa, a? Prpa, da. Hvala vam, hvala. Ajde. Laku noć, prijatno. Laku noć, prijatno. Bravo. Doviđenja. Doviđenja. Hvala vam na svemu i... Bravo. Ja, ostala nam je jakna. Hoćete jaknu da uzmete? Da. Uzmite jaknu. Šta ste se zbunili tako? Jeste se stvarno zbunili? Da, malo smo se. Kao? Prpa, čuje, o, to je gadna stvar. Šta je gadna stvar? Prpa, jel da? Je. Hvala vam, prijatno. Ajde, prijatno, laku noć. Laku noć. Evo. Aj, joj, brate. Ljudi, izvukli smo se ovaj put. Ovo je bilo prejezivo, brate. Ja sam mislio da smo mi gotovi. Ja sam mislio da će da nas potovari u one kese. Ja sam mislila. Ovo je baš bilo strašno. Ovo je bukvalno bila prejeziva epizoda. A kako on tebi to? Prpa. Da. Uzem samo ruku ovako prije uka, rekao prpa. Ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj klip. Bacite like, bacite subscribe. I uskoro prpa majice u prodaji. Sve idite na stranicu xtwag.merch. Tamo imate sve informacije. Hvala vam i gledamo se u narednom klipu sa dedom. Ćao.